Ova izložba traje dve nedelje, tačnije do 30. i sutra uveče u 19. sati je otvaranje izložbe. Mislim da će biti jako lepo jer će ovu izložbu između ostalog uveličati i gospodin Seif Alah Rejeb, ambasador Tunisa, znači njegova ekscelencija, ambasador Tunisa u Srbiji. Moja saradnja sa tuniskom ambasadom datira još od prethodne izložbe kada sam radio isključivo izložbu koja je bila posvećena Tunisu. Ta izložba je bila i u Beogradu. Imam lepu saradnju. Meni je veliko zadovoljstvo što je elita jedne zemlje koja svoju zemlju predstavlja u mojoj zemlji, da smatra da ja na lep način, moji radovi na lep način predstavljaju njihovu zemlju u mojoj zemlji. To je meni veliko zadovoljstvo i najveća nagrada za ovo što radim.